Starleta Stanija Dobrojević nedavno se vratila iz Amerike, a njen povratak je izazvao veliku pažnju medija zbog njenog učešća u realitiju Elita 9. Na aerodromu su je dočekali novinari, a ona je otkrila da su pregovori za njen ulazak i dalje u toku. Stanija je sada na društvenim mrežama postavila fotografiju sa Milicom Mitrović uz anketu za svoje pratioce, nudeći im dve opcije za njen ulazak u realitiju. Ona je naime dala fanovima da izaberu između dve opcije kada je u pitanju njen ulazak u Elitu 9. Stanija je postavila dve opcije. Prva je da u pomenutom realitiju ostane do kraja, kako je sama rekla pobednički, dok je druga opcija da njen ulazak bude specijalan događaj, te im ostavila boksove za glasanje. Sukob između voditeljke Ivane Šopić i starlete Stanije Dobrojević i dalje intrigira javnost, a voditeljka se nedavno i javno obratila Staniji.